Šta bi moja mama mislila kad bih samo batalila balet? Kaznit ćete večno! Poudle su Barley Fresh. Ili ti se možda napokon skine sa grbače? Roast beef u Barley odmah stiže. Skejtovanje. Da li stvarno morate sada da skejtujete, ljudi? Imam egzistencijalnu krizu ovde. Igramo u 500 dinčija, meni treba za haspa. Da. Pa ostaćeš gladan, druže. Tvoja kriza me je navela na razmišljanje. Treći Newtonov zakon glasi: svaka akcija ima jednaku i suprotnu reakciju. Wow, ovo mora da je ogromno! Pa, misliš da bi me mama šta? Naterala da batalim skejtovanje? Tako kaže Newton. Da je u pravu. Mama ti je prestroga. Da znaš. Stale fish u judo. To. Ali možda ti iznenadi. Ma jo, jedina stvar koja me iznenađuje ovih dana je kad Jake nosi iste čarape. Brate! Skejtovanje. Zapravo, postoji naučna teorija koja verovatno može da objasni Jakeov raspar čarapa. Kaže da smo svi evoluirali od vodenih dvonožaca. Kakve sad to veze ima sa... Prešasta stopala bi bila tako cool, više ne bi bilo čarapa ni patika. Nema šanse da sam bio neki vodozemac. Mrzim morsku hranu. Okej, pazi sad. Fakey Benihana do Supermana do Sex Change-a. Jake, ta kombinacija je nemoguća. Nemam izbora, baš mi treba taj keš. Izgladneo sam. Jo, mamu ti, ma sunce ti! Iskreno, ne bih rekla da evoluiramo. Postanemo kao roditelji. Ili nešto suprotno. Pa, moja teorija je da smo nastali iz mikroorganizama, znaš, mikrobi, koji su verovatno dospeli ovde sa meteora iz neke druge galaksije. Šta? Mi smo vanzemaljci. Tako je. Moram da priznam, imati svoj vanzemaljski brod za vožnju bi bilo tako cool. Uz neko jako ozvučenje sigurno bi nas ceo univerzum čuo. Pa, tehnički zvučni talasi ne bi prošli antigravitaciono polje koje napaja vanzemaljski... Verovatno još jedna glupa konzerva. Imam te! Još jedan turbin za obnoviti. Šta ćemo? Samo pratimo. Za sad.